Moji današnji sagovornici su pravi sagovornici za temu o kojoj danas pričam, a to je da li su velike ribe neprikosnovene na tržištu ili zapravo mali izazivači zadaju ozbiljne udarce. I ja ću da krenem sa predstavljanjem od Maje. Maja Uzelac je direktor marketinga i digitala u L'Orealu. Praktično vodećoj kompaniji, prvom igraču na našem tržištu u beauty industriji, tako možemo da kažemo. Maja, dugo ste u priči, ali kompanija obezbeđuje sve što je nama potrebno da budemo lepi i muškarcima i ženama i posebno ste ponosni na rad u društvenoj odgovornosti, u polju društvene odgovornosti, osnaživanju žena i to u posebnim kategorijama. I ono što čime se L'Oreal posebno ističe jeste i ekološki pristup u proizvodnji proizvoda. Hoćete nešto da dodate i da nam se svima možda... Dobar dan svima, tako je. Hvala na ovom predstavljanju. Da, jeste u L'Oreal... Da, morate mikrofon da bi... Je li uključen? Jeste. U pitanju Adria Balkan regija, podržavamo 9 zemalja ovde. Da, u kozmetici, u industriji lepote smo lideri u regionu, ali i globalno. I apsolutno to što si rekla, Svetlana, pored mnogobrojnih projekata i ideja i stvari, prosto ta neka potreba da se istaknemo i da podržimo određene probleme u društvu i određene grupacije i da ovu planetu učinimo boljom jeste možda neka ultimativna vizija i potreba L'Oreala. Što se mene tiče, neki miks iskustava iz kreativne industrije, advertising agencije, pa i u Google-u gde sam provela 6 godina u negde razvijanju ovog tržišta i sa strane advertising proizvoda i izdavačkih, odnosno publishing proizvoda Google-a, je nešto što je dosta uticalo na moj razvoj i dalje opredeljenja i ovaj deo vođenja digitalne strategije u L'Orealu je definitivno bio interesantan kontinuitet i ono što o čemu ćemo vjerojatno isto dosta pričati i dotizati se i kroz ovu temu, COVID utica i uopšte šta je sve, sad su svi ti shiftovi i promene u načinima ponašanja i potrošača i dovele i kako će nam to u stvari pomoći da razvijamo dalje našu budućnost korporativnu. Super, super. Da, pričat ćemo i o tome. Drugi sagovornik, Kosara Dangić-Manantijević. Meni se mnogo sviđa ovo, kako kažeš, gastro šmek sa umetničkim doživljajem. To je kabinet. Kosara je suosnivačica i suvlasnica kabinet pivare. Praktično ste uveli kategoriju na tržište. Danas imate, samo da nešto ne propustim, 80 vrsta piva, 3 pivolade. Ono što mi je posebno interesantno jeste da ste izašli na 26 tržišta. U ovoj godini beležite rast od 16% odnosno na prošlu godinu. To je dobro, znači da se malo oporavljamo, vraćamo. 4 glavne uzdanice, Brka, Plavo, Supernova i Porter. Izvinjavam se, nisam baš ljubitelj. Ali zapravo donosite nešto novo, nešto drugačije i to je potrebno tržištu, jel da? Pa očigledno, na sreću, jeste. Kada se kaže 80 piva, to što smo skuvali u 7,5 godina, a 26 tržišta, baš smo pričali o tome gde je naše pivo stiglo. Znači, mi smo i dalje butik mala pivara u odnosu na neki druge ovdje prisutne. Da, ali slavimo sve izlaske. Tako da, ono što jeste zanimljivo je svakako da to jeste bila ideja od početka, ali eto, na sinoćnoj prezentaciji je upotrebljena rečenica treba imati neki lud san i samo se držati toga. Ja mislim da to svakako ima vrlo dramatične momente, ima i kao prošlu godinu koja svakako nije bila laka, gde smo srećni da nismo nikog otpustili, ali znači vrlo je jedan onako uzbudljiv put koji
je i krivudav, svak, nije ovakav. Da, da, jasno. Tako da, da, zanatska super. Proizvodnja piva, to smo mi. Da, super. Branko Babić, inovator, ekspert za lepotu. Branko kaže da će lepota da promeni svet. A kad smo kod ovih snova, meni su zaista impresivni brojevi. 160 zemalja, 800 proizvoda, 70.000 studenata, 350 predstavnika i ono što je posebno interesantno, na sedmom mestu u Austriji, sedmom, tako je objava išla, kao great place to work. Leading Austrian companies u kategoriji internacionalnih kompanija 10. mesto. Da. Bravo. FI Akademija je u pitanju. Osmislili ste i patentirali poseban način oblikovanja obrva, a onda od toga su krenule i drugi proizvodi. I, šta je to što biste hteli sada da nam kažete u prvih par minuta da vas još bolje upoznamo? Pa evo, FI Akademija otprilike je mlada relativno kompanija, osnovana je pre nekih 7 godina. Nekoliko godina pre tog osnivanja sam se ja bavio i crtavanjem obra, bavio sam se izvedbom tih tretmana. Doživjeli smo ekspanziju već u prvih nekoliko godina, dobrim delom zahvaljujući inovacijama koje smo doneli na tržište, ali po meni najvećim delom upravo, evo to se lepo i slaže sa ovim, ko tu stvari koga danas jede, time što nismo bili velika kompanija koja je imala procedure i koja je pravila ogromne i mukotrpne analize za svaku odluku. Nekad, ako ja odlučim, na primjer 2014. godine, danas pravim online aplikaciju, danas odlučim, danas nađem ko će praviti i mi već započnemo sutra taj projekat. Danas više nismo tako mala kompanija, ali danas zaista to odlučivanje i te analize traju. Naprimjer, ako danas dođem neku ideju, treba će, znam, sigurno 6 mjeseci do 8 mjeseci da uopšte krene realizacija toga. I veličina kompanije, puno zaposlenih, puno odgovornosti dovodi do te tromosti kompanije, da se ja danas jako teško krećemo. A to meni predstavlja jako veliki problem jer sam impulsivan i ono što zamislim danas želim da ostvarim danas. Bez puno analiza i bez puno čekanja. Ovo je mnogo važna tema koju ste pomenuli. Ako dozvolite da je samo za trenutak parkiramo, zato što je to, čini mi se, jedna od ključnih stvari. Ja sam odmah krenuo u temu. Eto, samo da predstavimo Juliveru. Pa ću... Olivera Nikodijević. Ja bi odmah sve. da, eto, pa dobro, to jeste ideja, niste slučajno izabrani svi ovde. Do sada ste shvatili da imamo izazivače i velike. Olivera Nikodijević, marketing direktorka, nisi još ovo generalno, marketing direktorka Apatinske pivare. Dobar dan svima i pozdrav. Olivera je dugo u marketingu, preko agencija, Leo Burnett, šta je još Mac-N, Ovation bi vidio. Da. Tako je, bila si u Opatinskoj pivari, pa si se vratila u Opatinskoj pivari. Pa si bila u Heinekenu. Tako je, i jedan, onako da kažem, ubitačan, efikasan menadžer koji sprovodi stvari. Odgovorna si za novo pozicioniranje Nikšićkog piva, za novo strateško pozicioniranje Jelen piva, za onu kampanju Jelena za svetsko prvenstvo, NLP trener, tako da svestrana, a malo pre smo razgovarali i o jučerašnjim utiscima, onako straight to the point. Šta bi nam još ti rekla o sebi u ovom... Pa znaš kako, sad kad te slušam, kad pomislim da sam krenula od profesora italijanskog i engleskog, dokle sam stigla, nikad nisam mislila da ću danas recimo sedeti ovde i pričati sa vama, nekako, valjda čovjek kad ode pa studira jezike, očekuje se da završi u školi nekoj, ne da je to loše, nego prosto nekako je to normalan put, a onda dođete i odlučite u nekom trenutku u životu da to možda nije to što želite i da uđete u nešto potpuno novo. I biznis kao takav jeste uvek ulazak u nešto potpuno novo. Bilo da je to mala kompanija ili da je velika kompanija, uvek su neki izazovi ispred i sad je pitanje samo kako se neko sa tim izazovima nosi. Nekima su izazovi koji nameću male kompanije jednostavniji, lakši, operativniji, brži. Velike kompanije jesu sporije,
Nekad se desi nešto brzo. Recimo, mi smo sada lansirali Hard Seltzer u ovom regionu. Ja mislim da sve ukupno je trajalo na 4-5 meseci, što je za ovako veliku kompaniju, za jednu potpuno novu kategoriju koja je doneta na tržište jako kratko, ali znači da se može. Samo je pitanje neke odluke negde tamo koja nije ovde kod nas, pa se ta odluka donese i onda to može da se uradi, jer velike kompanije imaju logistiku, imaju ljude, imaju sve to što mogu da izvedu. Ono što ih koči, što mislim da svi koji rade u velikim kompanijama znaju, to su procedure, to su procesi koji moraju da se ispoštuju, to je gomila nekih ljudi koji mora da se uključu u taj proces odlučivanja, razmatranja i svega ostalog. Ali negde na kraju dana opet sve se svede na to šta je ideja i šta želi da se postigne i onda se nađe način. Tako da ne mislim da su one uvek sporije jesu i mi uvek sa ovako nekom čežnjom i uvek pomenemo evo kako ovi kraftovci to mogu tako i zašto mogu da stave na svoje etikete to što mogu da stave, ja moram da pošaljem tamo ne znam gde da mi odobre pa mi kažu to ne može, to nije u skladu sa našom kulturom, sa našim očekivanjima i tako dalje. Ali opet s druge strane imamo prednosti koje nas čine time što jesmo pa smo toliko veliki. Ajmo da krenemo od toga što si sada pomenula, šta u stvari želimo. I od juče smo već počeli da pričamo o tome gde pronalazimo prostor za rast. I stalno pričamo o rastu. Svi hoće rast. Shareholderi, zaposleni hoće rast, plate. Sve vreme pričamo o tome da obezbedimo način da rastemo, da rastemo. Ranije smo pričali o ceni, o kvalitetu, o dijapazonu proizvoda, o masovnoj distribuciji, o masovnom marketingu. Danas sve više se pojavljuju tehnološke platforme, dizajn, možda ne samo samih proizvoda, već i usluga. Šta je to gde vi danas pronalazite prostor za rast? Što bi se u stvari sve svodilo na to što u stvari hoćemo da postignemo? Jesu to nova tržišta, jesu to novi segmenti, jesu li to novi načini zadovoljavanja potreba ili su to neke nezadovoljene potrebe? Gde su izvori rasta koje vi nalazite, koje crpite? Maja, kod vas tamo u priči postoji i da vi rukovodite transformacijom kompanije. Da li je i to jedan od načina da se obezbedi rast? Apsolutno. Mislim, prevashodno, mislim da je sasvim prirodno da želimo rast i kao individue ili kao korporacije, male ili velike. S tim u vezi mislim da toga ne treba niko da se odriče i da je to jednostavno jedna prirodna stvar. Kad pričamo o rastu, on dolazi, možda se gleda i kao inspiracija. U svakom slučaju, treba ga posmatrati svuda. U svakom trenutku postoji mogućnost da raste. Šta gledamo kada razmišljamo o rastu? Gledamo razne stvari, naravno, ali ono što je recimo u L'Orealu, a verovatno i u mnogim kompanijama, pretpostavljam skoro svi, jedan od faktora, a kod nas definitivno odlučujući, jeste razumevanje našeg potrošača, našeg kupca, te žene i tog muškarca. Mislim, pojam lepota je nešto što je istorijski vrlo relevantno i prisutno i svi ljudi žele na razne načine da budu lepi. Kako dolazite do pravih informacija? Šta treba tržište? Pa moramo da analiziramo naše kupce. Moramo da razumemo šta je, odakle dolazi ta potreba za lepotom. Kada razumemo odakle dolazi, možemo da shvatimo kako taj potrošač pretražuje i potražuje sve te namirnice i proizvode i utiske i iskustva koji doprinose tome da se on osjeća lepim, lepom i zadovoljnim. Znači, mi prvo posmatramo tog potrošača. U današnje vreme, odnosno već odavno, u stvari mi pričamo o COVID-u kao nečemu što je ubrzalo digitalizaciju i to ćemo vidjeti svuda i pročitati svuda da je digitalizacija, ono što se desilo 2020. bi je trebalo vjerojatno se desiti 2030. i da su stvari mnogo sada brže. Ali ono što je jako bilo bitno, ja mislim da jeste ta neka anticipacija određenih promjena. Kad pričamo o transformaciji, mi smo recimo L'Orealu tu transformaciju i tu ideju digitalizacije, odnosno saznanje i potrebu da krenemo tim putem uočili pre mnogo godina, više od 7 godina. I stvorili smo, ja to onda zovem neke mantre unutar firme. Zašto kaže mantre? Zato što je bilo potrebno da svi postanemo blago obsesivni tom idejom šta dolazi.
i da stvorimo, naravno, pošto smo velika kompanija, određene frejmove, određene strategije koje će se ljudima na neki način preneti, jer ne može svako da dosegne i da razume određenu ideju ako ona već nije nastupila i nije na snazi. Mi moramo ljudima da pomognemo da razumeju šta dolazi. I ta mantra... Pričaš o zaposlenima. Tako je, pričamo o zaposlenima. Pa mislim, i negde i o potrošačima. Znate, vi pričali smo, neko je pominjao stvaranje demanda, odnosno potražnje. Ponekada, da, vi znajući u kom pravcu ide svet, ili industrija, ili potrebe, ili aspiracije, ili želje, vi možete da stvorite određene okvire koji pomažu svima u tom ekosistemu razvoja da idu u tom pravcu. I mi smo stvorili prosto određeni frame, određenu mantru vezanu za digitalizaciju koju smo počeli pre 7 godina i koja nam je apsolutno pomogla da u trenutku kada se desio mart 2020. godine, da budemo spremni i proceduralno i sa procesima. Znači, to je nešto što kompanijama velikim pomaže da kada na vreme poslože stvari, uočavajući gde su im prilike za rast, oni počnu sve ono što ih možda koči u tome da se stvari brzo dešavaju, da počnu na vreme. Znači, ako imamo posložene procese, procedure, ideju zaposlenih i to da oni već sve rade već na tome, mi možemo mnogo brže da uđemo u to ubrzanje. I mi smo u stvari u COVID-u, kad smo se skoncentrisali mnogo više na digital, već imali jednu infrastrukturu, prevashodno govorimo o digitalu, zato što kad govorimo o konzumeru koji je centar te ideje rasta, mi moramo da vidimo gde se on kreće, kako se on informiše, gde kupuje. A kada se desi COVID, onda nam je vrlo jasno da se offline svet preselio u online svet, i vezano za komunikacije, i vezano za razgovore, i vezano za kupovinu, vezano za sve ono u što sad svi moramo mnogo, mnogo više da uložimo. Ako dobro razumem, prepoznali ste trend, stavili potrošače u centar, prepoznali trend i bilo vam je važno da svi zaposleni uđu na tako. Branko, kako vi dolazite na ideju kako da se širite, gde da napadate, šta da osvajate? Pa u principu mi smo se bazirali na permanentni make-up i na ovaj, profesionalne tretmane lica. Svako pričamo o samom make-upu kao nekom nanošenju boje na lice, šminkanju. Tu imamo dve vrste koje mogu jako jasno, lepo da se razgraniče. Šminkanje, nanošenje pudera, nanošenje senke i tako dalje je za mene šminkanje. Ako pričamo o konturama usana, nanošenju krmina na usne, aligner i obrve, to je crtanje. I to je ono što uzima jako puno vremena svakoj ženi, svako jutro. I to je ono gde smo mi razgraničili šminku na nanošenje i crtanje i bazirali se na crtanje. I to prepustili profesionalcima da urade u trajnoj varijanti i digli na neki poseban nivo koji pre nas nije postojao uopšte u tom svetu. I to je nešto na što smo se mi bazirali. Kasnije, obzirom da se tu stvorio jako veliki krug ljudi, profesionalaca, čiji je posao da precizno nešto izvedu na licu, samim tim oni imaju jako veliko poverenje od strane svojih korisnika i bio je jako veliki potencijal da nekako uspemo da unesemo još nešto u taj krug, što zahteva jako puno poverenja od samih klijenata, da se klijenti lako prepusti da se uradi nešto drugo. I naravno, otišli smo na profesionalne tretmane lica. Nismo išli na šminku, iako bi šminka možda bila logičniji neki sled događaja da se bavimo sad i time. Međutim, ostali smo u tom profesionalnom domenu beauty tretmana i u tom domenu ćemo se i širiti i dalje. Ovo je interesantan način kako ste stvari na drugačiji način sagledali nešto što se dešava svakog jutra, a nismo... Pa da, ako posmatramo šminkanje jedno jutarnje i ako ono traje 10 minuta, 3 minuta traje nanošenje i 7 minuta traje crtanje, koje mora biti precizno, koje mora biti u milimetru. Dobro. Kosara, šta su vama inspiracija za rast? Kako obirate tržište? Kako se te stvari dešavaju? Sad
posle svih ovih pomenjenja date, malo mi je smešno kažem, ali dosta organski, u smislu držimo se nekih... Mi pričamo o različitim mogućnostima, ideje da damo inspiraciju da može ovako. Da, znači u startu prve četiri kategorije piva koje su izabrane, bio taj neki lagani IPA, zatim belgijski stil i porter, i kasnije smo išli na te hmernije varijante. I tako smo na neki način onako, uveli osnovnu kategoriju craft piva. Kasnije smo, znači, trudili se da pratimo svetske trendove. Mnogi, nažalost, nisu uspeli u Srbiji, ali smo, s obzirom na jak izvoz koji je u jednom momentu bio preko 60%, uspevali da plasiramo ta piva. Onda, kako se pre tri godine fokus prebacio na domaće tržište sa otvaranjem našeg to je tad je bila priprema otvaranje pre oko dve godine. Onda smo se vraćali tim nekim, da kažem, možda klasičnim varijantama, uvodili više laganih piva koje ovde generalno ljudi vole da piju. Šta smo još radili? Znači, mi smo se trudili zbog nekog samog sebi dokazivanja, a možda i svakako i tržištu, jer od toga se živi, da osvojimo mnoge nagrade i u svetu, i kod nas na duše bila više prilika u svetu, zato što kategorija postoje mnogo duže. Onda pratili smo, znači, ono što nam je jako drago da smo pogodili ta prva piva koja i dan danas u suštini su vrlo prisutna, više od 50%, ali opet sa druge strane je zanimljivo da za jedno dosta tradicionalno tržište kako je naše, koje ne prihvata toliko lako novitete i s obzirom na cenu tog proizvoda i dalje, mi imamo, znači, u stalnoj ponudi oko 15 vrsta, što je jako mnogo, ali i dalje se oni tu provlače u nekih 30%, čak i nekad i 40, što je zanimljivo, mislim, možda nismo ni mi očekivali da... Tako da uvek pomislimo da neki izbacimo, bude nam žao, neki su sezonski i tako. Sad mi onako dosta smo u tom, taj gastronomski deo nam je dozvolio isto da eksperimentišemo, pa smo imali i pivoladu, namaz od piva, sve su to potpuno prirodni, izuzetno kvalitetni proizvodi. Nažalost, sve sem vode se uvozi, odatle i cena. Sada pravimo balzamiko od piva, također još jedan namaz. To je upravo to, približavanje piva kao jednog kvalitetnog. I vi na neki način menjate iskustvo, odnosno menjate način na koji se sagledava neka ista... proizvod. I upravo, u stvari, pratimo i te neke globalne, čini mi se, trendove, a to je da se sve više zanimamo šta unosimo u sebe i ta personalizacija nam je dosta bitna. Samim tim i ta etiketa koja od početka takva da radi da različiti umetnici. E sada i tu ima, znači, mi u zadnjih vreme radimo jako mnogo privatnih etiketa za pivo za određene restorane i hotele i onda, recimo, oni pomisle da je bukvalno sve moguće, ali ipak mi to onda uzimamo neka pravila, da kažemo, od većih firmi i kažemo, pa mi imamo ipak, ovo je naša standardna etiketa, naravno vama dozvoljavamo da birate to i to, ali... No sad kad se već tu prozivate za te etikete, pa... Olivera, šta je u stvari prednost velikog sistema, velike korporacije i kad su u pitanju iznalaženje prostora za rast i osvajanja tržišta i drugih tržišta, šta je to što velike korporacije imaju i čega se ne biste odrekle, recimo? Mislim, vi ste izabrali stranu, i Maja i Olivera, u ovom makar trenutku. Pa, znaš šta, prva stvar je, ja bih rekla, jedna sigurnost i moć koju korporacija donosi i daje ti zapravo mogućnost. Koliko god to izgledalo, neverovatno da neke stvari probaš, zato što će, ne tako na nivou na kome rade kraft pivare, ali zaista možeš neke stvari da probaš, pa ako ne radi, bože moj, ne radi. Ali može da se desi da
se donese odluka kao što je naša kompanija donela pre godinu dana, zapravo malo više u martu 2020. pre nego što je svo ludilo krenulo, da kaže nećemo više biti Molson Coors Beer Company, nego ćemo biti Beverage Company. I ušli smo u jedan potpuno novi prostor. Naravno, sve to poteklo iz Amerike, jer u Americi hard seltzeri su užasno veliki i to nekako polako je došlo u Evropu, došlo je kod naših kod naše kompanije u Engleskoj, tamo se razvilo. Evo, mi smo sada to lansirali. To nam daje prostora da recimo da to neko može da iznese. To je jako veliki zalogaj koji mali teško da mogu da se izbore sa tako nečim. I organizacijalno i u svakom drugom pogledu. Sve to što mi prodajemo ide nekome u grlo. Jel? I koliki šer tog grla ćemo mi da uzmemo je zapravo igra tih brojki i ta precizna igra koja se igra na tržištu. I mi smo nekako, opet zato što smo dovoljno veliki, mogli da kažemo, ok, pivo u globalu u svetu pada, ljudi se opredeljuju za raznorazne nove stvari koje se pojavljuju, hajde da budemo mi neki, ti neki koji ćemo ponuditi još to nešto novo. Tako da smo sada u regionu krenuli sa tim hard seltzerom, Vajem, prvi smo lansirali ovde, evo sad, inače da kažem, Jamnica je takođe ušla na teritoriju Srbije sa svojim Vajem, sa svojim hard seltzerom. Ušli smo u Kvaster, to je kvas koji je nekada ovde postojao. Mi smo takođe mogli, zahvaljujući kompaniji koja nam je podrška, da tako nešto lansiramo. I zapravo jeste suština da ta jedna reč koja nije više beer nego beverage company kaže da možemo da uđemo zapravo u neke druge, neka druga polja i da probamo da što više tog share of throat-a uzmemo za sebe. I to jeste ta podrška i snaga koju ti da velika kompanija. A je li istina ovo što je pomenuo Branko, da li se tu nešto menja, da velike korporacije i dalje rade planiranja, prognoziranja, moramo da imamo sve nouns pre nego što krenemo dalje? Ja sam sinoć pisala gomilu mailova na tu temu, jer mi smo upravo u procesu pripremanja fajlova za sledeću godinu, projekcija kako će ta godina izgledati, šta očekujemo, kako će se kretati svaki segment, kako će se svaki brand, kako će se svaki SKU kretati sledeće godine, da bismo uradili projekcije, da bismo definisali nivo ulaganja, ne samo u marketingu, nego ukupno u proizvodnju, u ljude i sve ostalo. Tako da, naprosto ja, kad god sam ili sarađivala sa velikim kompanijama kroz agencije ili radila u ovako velikim kompanijama, ti procesi uvek krenu negde u maju i nužno se završavaju negde tamo do jeseni da bi sve bilo spremno. Jer vi ako hoćete sad nešto novo da lansirate sledeće godine, pa vam je potreban capex, potrebna su ulaganja u mašine, u silu drugih stvari koje su neophodne da bi se nešto lansiralo, i to morate da krenete sada. Isporuka nekih mašina je 7, 8, 9 meseci, pa dok dođu majstori da to postave, pa da se utegne da li radi, ne radi, i dok krene proizvodnja, prva, tesna, pa sve ostalo, da biste uopšte bili na tržištu za recimo mart sledeće godine sa bilo čim, mi to moramo sada da uradimo. Neko tamo mora da, mi moramo da napišemo šta nam treba i koliko to košta, neko mora da potpiše i da kaže može, pritisne dugme da to krene. Branko, vi ste malo pre nešto pomenuli što me, moram priznati, malo i možda razočaralo. Rekli ste da obično priča, kada se priča o malima, o preduzetnicima ili o startupima, kaže se oni super funkcioniše njihov model, taj brzo idemo do nekog nivoa, dok se do neke veličine kompanije, i onda se ispostavi da taj model više ne radi. Ja sam se nadala da ćete nam vi reći da to zapravo nije tako i da može da se nastavi i kada postaneš velika, ali malo pre ste rekli da zapravo ne i da se stvar usporava. Pa moment kada kompanija više ne može da bude one man band i kada odgovornost prelazi na druge ljude, onda su tu jako svi oprezni. Ja, ako odlučim danas da napravim projekat i propadne taj projekat, nemam nikakav problem. Ali ne mogu da nađem osobu koja će to sa strane tako da posmatra i da kaže ok, ja sam napravio nešto i nije uspelo i to je to. Znači, ljudi koji se bave tuđim kapitalom, koji planiraju u sopstvenoj firmi, imaju mnogo veću odgovornost nego što imam ja. Znači, ja mogu slobodno da kažem da nisam nikad osjećao neku odgovornost za odluke koje sam sam donosio. I ja, kada se stavim na njihovo mesto, ja potpuno razumem da tu moraju da postoje procedure, ozbiljne analize, dugotrajne analize, da se puno puta prespava pre nego što se nešto preseče i tako dalje i tako dalje. Tako da je to cena neka
rasta. Da li ste sve odluke vi donosili? Nekada da. Nekada da. Nije bilo nikog osim mene. Uh-huh. Ja, na primjer, evo kažem, 2015. godine kada smo odlučili da napravimo, to je tad bila suluda odluka, da se napravi online aplikacija za online učenje. Da smo tada bili ovako veliki i da smo danas imali, ne znam, 10 ljudi koji nešto odlučuju, pa to bi trebalo najmanje godinu dana i na kraju bi odlučili da ne uradimo. Jer nijedan, sa nijednog aspekta mi danas ne bi mogli da opravdamo 2015. godine tu odluku da uđemo u tako nešto. A da li je bila dobra ta odluka? A odluka nas je spasila ove godine i ta odluka je bila možda nešto na jedan od najboljih odluka od kad postoji kompanija. Ali jednostavno, ono što kažem, ja volim kažem, puno analize dovodi do paralize. Ali da smo, da smo tako razmišljali 2015. ne bi nas bilo nigde danas. A šta sada radite kad ste porasli do nekog nivoa? Šta je u stvari sada put ako prelazak u korporaciju uvođenje? Sve isto, samo sporo. I oprezno, da. Pa znate kako, nekad sam ja bio ja i 10 ljudi, ja kad kažem da zaista nisam osjećao nikakvu odgovornost prema tome i nikakav strah da ću nešto uspjeti, da će se nešto, neki projekat biti opravdan ili ne, zaista je tako. Danas je potpuno drugačije, danas je tu 200-300 ljudi i opet ja danas imam mnogo veću odgovornost i ne mogu baš da se mnogo oslanjam na svoje osjećaje. Jer ako propadnemo jednom u nekom projektu, drugi put, treći put, i ljudi ostaju bez posla. I to je opet neki izvor straha koji dovodi do toga da opet na kraju moramo da dobro analiziramo. I naravno, sada kad pričamo o tome, o testnim nekim proizvodima ili projektima, oni su nekad bili jako jeftini jer je tržište bilo malo. Danas ako ćemo da uradimo test za bilo koju državu, na primjer Nemačku ili Austriju, to su ozbiljne proizvodnje i ozbiljni gubici ako propadnemo na nekom projektu. Hoćete da nam kažete jednu odluku koju ste vi doneli, a koja se ispostavila kao pogrešna? I šta je ona koštala kompaniju i kako, šta biste danas? Treba mi malo vremena da radim. Pa sad ću mi reći jednu stvar. Nije toliko, znate kako kažu svi, u životu je sve stvar odluke. Ja se ne slažem baš mnogo sa tim. U nekim momentima možete vi da odlučite i na jednu stranu i na drugu stranu. Samo je pitanje onda energije koju ćete uneti u tu vašu odluku da je na kraju ostvarite i da sprovedete da bude isplativa na kraju. Tako da čak možda ni stvar ni u toj odluci. Da nismo odlučili, možda to je online aplikacije, bavili se možda nečim drugim, možda bi to bilo još bolje nego ovo. Ne znam. Yes. To ne možemo da znamo. Da sam imao neku odluku koja je zaista jako loše uticala kompaniju, nisam. Ne mogu da se setim. Zaista. Jesmo imali puno proizvoda koji nisu opstali. Imali smo nekoliko tretmana koji nisu se pokazali kao dobra odluka, ali sve su to bili mali gubici koji nisu nešto specijalno uticali na kompaniju. Majo, je li ima L'Oreal neku takvu odluku koja je doneta na nekom nivou, a koja je zapravo bila pogrešna i iz koje su izvučene neke pouke? Kako to izgleda u velikim korporacijama? Kako se uopšte donose odluke kod vas? Pa da, to je dobro pitanje. Mislim, velika kompanija, kao što smo rekli, zahteva puno procesa, procedura, analiza, puno ljudi sedi za nekim stolom, preispituje se danima, noćima, mesecima i tako dalje. Pa s tim u vezi uvek, naravno, velike kompanije pokušavaju da smanje taj potencijalni rizik od donošenja pogrešne odluke. Tako da, teško je, mi kad govorimo o pogrešnim odlukama, kad je u pitanju mali biznis, one zvuče mnogo radikalnije nego kada govorimo o ogromnoj skali i kompaniji kao što je L'Oreal. Šta je pogrešna odluka? Ono, to je nešto što možda u L'Orealu niko drugi neće osjetiti sem nas. Znači, naš korisnik neće osjetiti tu pogrešnu odluku, naši konkurenti, verovatno, možda u manjoj meri. Znači, mnogo su manje potencijalni problemi od te neke pogrešne odluke. Ali da, kod nas su pogrešne odluke to da smo se možda opredelili za jednu inicijativu, zanemarili drugu. Da smo se fokusirali na nešto više, a na nešto manje. To su takođe pogrešne odluke koje imaju određene posledice. Mislim, kad govorite o kompaniji koja na tržištu i koja posluje u Medici više od 110 godina, ima mnogo, mnogo olakšavajućih okolnosti tu. Znači, imamo preko 4000
inovacija, 4000 istraživanja. Možda znači koliko je to baza koja nama služi kao osnova za razvoj bilo kakvog sledećeg proizvoda. S tim u vezi, kad govorimo o proizvodima, mi smo tu, ja bih rekla, stvarno mislim, prešli igricu. Proizvod je nama sada izum u smislu kako ga prilagoditi velikom dinamikom i kako ga napraviti, ja bih rekla, možda što nišnije. Sad govorimo o korisnicima u bilo kojoj industriji, svi očekuju nešto samo za sebe, samo za mene, za mene, Maju i Zec. Znači, koji je to proizvod koji mi će baš mene pomoći? Ja sa svim svojim problemima vezano za kožu, za kosu, za lepotu i moje aspiracije očekujem nešto samo moje, jel? E sad, to je izazov o kojem možemo da pričamo. A ko može na to da odgovorim? Manje kompanije? Znači, upravo kada da pređem na to. Znači, kažem, znači, mi, kao što sam rekla, imamo ogromnu bazu podataka vezano sa istraživanjem. Imamo fantastičan know-how u firmi. Možemo što kompanije globalno i svi smo povezani i učimo jedno drugih i u kontaktu smo na razne načine, da uči neki pattern, neki izazov, nešto što je njoj problem, nešto što bi ona volela i da možda to lansira mnogo brže. Ne dešava se to uvek i mi kao veliki apsolutno umemo da izbacimo inovativne stvari pre drugih i pre malih, ali to je ta igra, ko će pre, ko će bolje. A mi na oba ta fronta se borimo i učimo jedni od drugih. Ali je poenta što na kraju dana i mali i veliki dođu u istu poziciju. Mali koji rastu dođu u poziciju velikih, a veliki koji rastu ili ne rastu takođe moraju da razumeju male, jer mi na kraju dana svi komuniciramo sa nekim, znači ta preklapanja u konzumerima, odnosno potrošačima donose na, dovode nas na istu poziciju i da razmišljamo u stvari na iste načine, kako da ih zadovoljimo, kako da im pomognemo. Uhum. Jeste zamišljali sebe nekad da to radite u nekoj manjoj manufakturi, da se igrate, ili vam to uopšte nije? Znate šta, ja nekako sam zbudala da sam radila, tada sam posmatrala takve stvari. Šta bi moglo manje, šta bi moglo veće. Mislim da su to neki način rada, neki principi, neke želje. Koji se svaki profesionalnost donosi u neki ambijent u kome posluje. Meni je jako bitno da se uvek osetim slobodnom, ja kao pojedinac, i da radim u firmama gde pojedinac može da napravi problem. Ono što je naravno fantastično jeste da to je jako bitna kultura kompanije, vrednosti, taj sistem i taj osjeć kolektiva, kolektiv kome radite. U radu svaki pojedinac važan. I tu ima jako interesantni, da kažem, stvarno. Velika kompanija, ali mi možemo da sedemo i da razgovaramo o podacima, da analiziramo tržište, rast, potencijal i tako dalje, tako dalje. Ali mi verujemo jedni drugima, zato što su ljudi dovedeni tu zbog toga što su oni uradili u svom životu, zbog svojih potencijala, svojih želja, svojih aspiracija i toga kako to sve mogu da komuniciraju i kako to sve mogu da pokrenu. I imamo neku nedoumicu i tako dalje, vrlo se dešava i vrlo često pojava u mom timu i mom okruženju, da donosimo vrlo svesne odluke i pojedinac može da veruje nešto, da razume nešto više nego drugi i da to se to pogura. Da, to će trajati. A ta odluka može da bude vrlo postavljena razmišljenjem jednog čoveka ili jedne grupe. Ne moraju da budu konsenzusi i odbori i da smo mi svi demokratski došli. Pojete ta energija, ne znam kako imamo ovde energiju o toj ideji, o odluci. Ako ja verujem u nešto i ako ja snažno verujem u to
I ako ja znam to da prenesem, a s druge strane kažem i odgovorno stojim za te odluke, znate, vi možete da pokrenete ogromne stvari, tom energijom, sa tom odlukom, sa tom odlukom, ako se nešto desi, vi jeste odgovorni, ali bitno je nakon pada, kažeš da, jeste, nisam bila u pravu. Takođe, ono sve što smo naučili na tom putu je neviđeni aset za sve sledeće. I s tim u vezi ta kultura kompanije, kako ona gleda na pad, kako gleda na promašaj, kako gleda na problem u fokusu i tako dalje, je jako, jako, jako bitan. Tako da to mislim da isto više nije stvar malih i velikih, već toga kako je neki management zamislio u kom pravcu ide firma, koja je vizija, šta želimo mi da postičemo u našoj kulturi i onda samim tim kako ti ljudi radi sutra. Sto ljudi, dva čoveka ili ide. Kosara, hoćete vi da nam kažete gde ste pogrešili nekad u prošlosti? Recimo, flaša 075 apsolutno nije bila uspešna u Srbiji. To je bila naša lična želja od najkarnijenog, recimo, bilo razvijenog stranosti tržište. One, sve to nije bio, da kažem, neki skup promašaj, ali Koliko lako skačete u... Mislim da smo ih prvih 4-5 godina dosta lako donosili, jer smo bili onako željni sebe dokazivanje, a to je najbolji način bez rizika u suštini i ne možete mnogo ni da osvojite. Sada kada neke stvari znamo, drugo... Generalno, tržište sada zahteva više tu neku personalizaciju, ne toliko inovaciju po svaku cenu, onda u suštini to radimo na nekim manjim skalama. Pogotovo, dobro, prošla godina nas je onako malo sve usporila. Mi smo i tu imali eto priliku da napokon naš online shop dobije svojih 5 minuta koji je postojao 3 godine, ako ni 4, ali nisu ga ljudi toliko koristili. I recimo napokon, mislim da recimo je bilo zanimljivo da bi bilo korisno za nas da smo ranije restoran otvorili, ali mi možda nismo bili spremni, zato smatrali smo da je to samo jedan kanal, a u stvari se on ispostavio kao jako bitan. Jer smo tu upravo u stvari približili naš proizvod mnogo široj publici, zato što je samo mesto gde, pošto je u pitanju Greenfield na Kosmaju, prelepo i onda sad ljudi koji čak ni ne znaju, se možda Brke koji je onako brend za sebe, koji ima preko 120% rast i zabeležio rekord u ovom maju od postojanja ili ti rođenja ako ćemo na horoskop. Poenta je da, znači restoran ima sad tu jednu svoju priču i kroz taj neki kanal koji vi sami kontrolišete, vi možete opet da se igrate na drugačije načine. Mi smo ranije, mislim, probali razne stvari, piknik, recimo, jedna forma koju smo sa drugim brendovima radili, koji se jako lepo pokazao, to smo radili po parkovima, a onda je ideja zasnovana na tome što mi imamo 2 hektara na kojima se isto radi piknik. Čas smo se radili festivale zanatskih piva, doduše to se ispostavilo, recimo, kao nešto što zahteva neviđeno mnogo logistike i energije, a s obzirom da nije koncept Beer Festa, apsolutno nije profitabilno. Ono što svi pričaju za preduzetnike jeste da je to jedan težak posao, da se bude u znoju, da su u velikim brigama. Šta biste voleli da imate od velikih, a šta nikako ne biste, čega nikako ne biste hteli da se odreknete? Pa ušuškanost veliki i to je kao da imate neki mamu i tatu koji su uvek tu da vas prihvate kad padnete, kad to je jedna upravo ta lakoća postojanja da je čak i neka greška nije toliko strašna i fatalna. Tako da to će uvek biti tako. A šta ne bi je rigidnost koja je ipak bez obzira na potrebu za inovacijama koja postoji čak i kod tako jednih respektabilnih ogromnih sistema kao što su čiji su deo L'Oreal i Morrison Coles, je drugačija. Prosto tamo, sad neću da govorim za druge industrije, ali konkretno da bi proizvod bio kvalitetan, zahteva određene sastojke koji mu dižu cenu i to, nažalost, u konceptu neke šire proizvodnje prosto nije
prihvatljivo. I to će, mislim, zaovek biti tako. Sad tu postoje određeni momenti varijacija, prilagođavanja. Kao što i mi se trudimo da napravimo sa nekim možda jeftinijim hmeljem fantastičan ukus, naravno potpuno prirodan, ali to je to, ja mislim, balansiranjem. Olivera, kažu da je Zuckerberg rekao, mi ne donosimo usluge da bismo zaradili novac, nego zarađujemo novac da bismo ponudili ljudima nove usluge. Jel mu veruješ? Jel to može bude tako? Da li jeste tako? Pa ja verujem da da. Znaš kako, ako se zaustaviš na onome što si dao u prvom cugu, tu ćeš i ostati. Znači, možda dođeš do onega i dalje od toga ne. Šta radi u veliko ili malo, i ti uvijek moraš da ne iznalaziš nove načine, nove pristupe. Na kraju dana ljudi se menjaju. Ja sam sada dobila neko istraživanje, pošto smo naravno u procesu planiranja za sledeću godinu, kako se ljudi ponašaju, koliko je prošla godina i početak ove godine promenio ljudi. To jeste u nekim stvarima čak i dramatično. I pitanje je koliko će to dugo da ostane. I prosto, ako se zaustaviš na onome što si mu ponudio, rekao to je to, i ništa nisi naučio iz toga, onda zapravo ostaješ tu gde jesi. I velike i male kompanije, kogod posluje na bilo kom tržištu i hoće nešto da proda, bilo da je proizvod ili usluga, mora da konstantno iznalazi načine da ono što je provereno i potvrđeno i za čim postoji neka emocija potrošača, da su vezani, da vole to, da im to iznova daješ, ali ljudi očekuju nešto novo. Ljudi su se promenili. Na kraju kraja, malo pre smo pričali pre ovog našeg panela, koliko su mladi drugačiji od nas. Ne možeš ostati na onome što si nudio stalno i očekivati da će se stvari tako i desiti. Mislim da je to, ovako da budemo potpuno iskreni, jedna od stvari koja je prilično uticala na, recimo konkretno na Jelen. Jelen je u jednom trenutku zastao i ostao je bio dosta dugo na tom gde jeste, zapravo počeo da pada. I sad je jako teško, to je ono čime se ja već 4 godine besomučno bavim, kako da nešto što je izgubljeno, ne da povratim, nego da osvojim novo. Jer ovo što smo izgubili, to je kao kad čovjek ima ljubav ili žena ima ljubav pa se razočara. Jako se teško vraćati. Uvijek gleda negde drugde da pronađe neka nova polja i neke nove ljude. Tako da zapravo neprekidno moraš da pratiš šta se dešava, da pronalaziš načine kako da nađeš, da zadržiš ovo što imaš i da nađeš nove ljude, nove potrošače, nove veze, nove emocije koje će te povezivati sa njima. Jer suština je i na početku i na kraju svega u nekoj emociji. Mislim da onog trenutka kada su brendovi dobili oblike i lik i sve to što nude, prestali su da budu proizvodi. Ljudi su nekad kupovali proizvodi pa budu davali neku vrednost. Brendovi su doneli tu emociju. I čovek kada to izgubi, onda, brate, užasno je teško sve to povratiti. A zadovoljiti se tim što ima nikad nije dovoljno, jer se i ljudi menjaju. Kažem, korona je strašno mnogo stvari promenila. I svi mi moramo, u kojoj god industriji da smo, moramo da pronalazimo nove načine. Digital i svega. Vi imate mogućnost u tvojoj kompaniji kada prepoznate neki lokalni trend ili potrebu da odreagujete na nju, ili imate... Znaš kako, evo, recimo da mi smo sada ove godine lansirali nešto što se zove Jelen Chill. To je jedna mekša, blaža, lagodnija, lakša, ajde da kažemo, varijanta jelena koja je namenjena mladima. Shvatili smo trend jer smo posmatrali šta se dešava recimo sa tim lakšim pivima kao što je recimo Love Premium i tako dalje. I onda shvatiš da mladi ljudi jako lepo reaguju na to, da je jelen za njih previše gorak. I onda se to pusti u jedan proces. Taj proces je kod nas trajao pa po ubrzanoj nekoj, ajde da kažemo, proceduri nekih 6 meseci. Što je jako, jako kratko za ovako velike kompanije, ali bih rekla, sudeći po ovom, evo kako to je naša kompanija reaguje, da smo se verovatno ubrzali ili možda je imao taj novi pristup od prošle godine, od marta, kao što sam rekla, pa se možda sve to ubrzalo, ali mnogo je brže prošlo nego što smo očekivali. I samo uočavanje potrebe je dovelo do toga da mi kao tim koji radi na tome i kolege iz Apatina, tehnolozi i tako dalje, koji su kreirali to pivo,
da jako brzo to sve prođe, da mi jako brzo napravimo kompletan dizajn, damo mu lik, snimimo sve što treba da snimimo i da se to nađe na tržištu. Ali moje iskustvo od ranije su bila potpuno drugačije. Zapravo sve te stvari su trajale godinu, godinu i po dve. Očigledno da se u svim velikim kompanijama da je došlo do spoznaje da stvari moraju jako brzo da se menjaju. A šta bi rekla, da li to ima veze i sa tim što ovakve pivare poput kabineta zapravo, da kažem, challenge-uju neke postavke na tržištu? Da li ima nešto što je dobro u postojanju malih izazivača? I šta bi to u stvari iz tvoje perspektive, iz perspektive velike kompanije? Da. Znaš kako, ja uvek kažem da ovaj craft pivare su nama pomogle, bar ako ništa drugo, da dođemo do toga da nam odobre da neke stvari lakše prođu na nivou ideje i dizajna, jer inače ranije to verovatno bi trebalo mnogo više vremena. Ovako sad ima craftova koji su i u Americi i napravili to što jesu, i ovdje kod nas mi imamo, pošto mi pokrivamo i Crnu Goru, imamo tamo ovaj, recimo Mamut pivaru koja je 500 metara od Nikšićke pivare u sred Nikšića, tako da naši bivši distributeri su to napravili. I jako su zanimljivi, jako imaju zanimljive i zanimljiva piva, zanimljive kombinacije. I ovaj, ne mogu da kažem, i mi smo razmišljali da li bi bilo možda dobro da mi napravimo neko kraft pivo. Napravili smo nešto polu kraft, nije pravi kraft u Crnoj Gori, zove se Nikšićko IPA. Ne ide to baš mnogo srećno, zato što pokretanje našeg sistema za takve stvari je mnogo teže nego što je stvarno pravim kraft pivarama, ali negde čini mi se da verovatno dolazi to vreme kada će se u okviru ovakvih velikih kompanija odvajati neka dva sektora, jedan mali za kraft i jedan onaj veliki standardni. Jer kraftovci su pokazali koliko daleko može da se ide, koliko slobodan možeš da ideš, ne samo na nivou etikete, nego na nivou ukusa, svega toga šta čitav taj proizvod kao takav poručuje, koju slobodu poručuje i daje svakom od onih potrošača koji se nađu ispred te flaše, etikete, još kad probaju te neverovatne, mislim, ukuse koje oni svašta zbućkaju. Ja moram da kažem, to je fenomenalno. Ja moram da kažem, ja sam najslađe pivo koje sam u životu probala sam u kabinet ono sa onom belgijskom čokoladom. Znači, potpuno neverovatno. Tako da, ta lagodnost koju oni imaju pomaže nama da polako, nećemo mi nikada doći do toga što oni imaju, do te slobode, do te kreativnosti, ali pomažu nama da neke stvari mnogo lakše i kreativnije odradimo nego što je to ranije bilo, bez obzira na procese i procedure. Tako da hvala što postojite. Zadovoljstvo još. Dok vas slušam, u stvari imam jednu ovako veliku dilemu. Sa jedne strane, dakle, izvor nečega novog što nastane krene odatle što imamo neku grupu, jedan tim, neke entuzijaste koji donesu neku čudnu odluku koja je možda nestvarna, kakva god, i onda svojom energijom i svojim čudima naprave da stvari rade, iako ništa u podacima, kao što ste Branko rekli, ne govori da bi to radilo. A onda iz želje da se raste i da se bude što veće, što je potpuno prirodna i očekivana želja, dolazimo do toga da moramo da uđemo onda u neke sisteme i da gubimo upravo to što je bila inicijalna kapisla i što je bilo važno. I danas, evo, gledamo, jedan Nordeus se prodao. Dakle, mali mogu da opstanu samo ako porastu, a idealno ako se prodaju još većima. Šta da radimo? Šta da svi zajedno radimo da na tržištu Srbije, jer nama sada je potrebno, ja znam da biste vi najradije svu konkurenciju ugasili, ali tržište je potrebno da postoje i vama pomažu da i neku odluku progurate i ostalo. Šta mi svi zajedno treba da radimo da zapravo postoji prostor i za jedne i za druge, da podržimo što duže ove koji zapravo prave narušavaju neki status quo i neke procese. Ko bi prvi da... Kosara, šta bi vama pomoglo da... Da, ja lično smatram da je neophodno da zanatlije postoje kao što su uvek postojali u bilo kojoj delatnosti. Lično sam uvek rađe kupovala dizajnerske predmete, odeću ili šta god od nekih
tih umetnika, manjih proizvodnji, što ne znači da ponekad ne kupim IKEA ili šta god, ali mislim da svako od nas, ako želi nešto originalno, često kvalitetnije, i ako želi da podrži uopšte to da se svet menja, bi morao, ili bilo bi lepo, ajde tako da kažemo, platno nije moguće svaki dan, ali što češće moguće da kupuje od nekih manjih proizvođača. Mislim da to ceo svet čini lepšim, zanimljivijim, a super je naravno da postoje velike kastomizovane proizvodnje. Mislim da bi svet bio jedno jako suparno i dosadno mesto, kao iz Orvela nekog, kada bi samo postali veliki, u sve dužno poštovanje. I mislim da je to upravo kao neki spoj racija i emocije, da u suštini zarad tog zadovoljstva i neke inovacije i promena podržavamo zanatsku kulturu, a s druge strane iz nekih praktičnih poriva kupujemo velike. Mislim da sad za svaki brend, kakva je budućnost, to je vrlo, mislim, na tržištima koje su onako razvijenija, kao eto ta neka Italija ili Skandinavska, koja svojim platnim standardno mogu to sebi da priušte, zanatski smerovi proizvodnje imaju sjajnu budućnost. Na nekim drugima pitanje, retke su proizvodnje u Srbiji koje su druga generacija, ali ih ima. I opet to su neke sad lične aspiracije. A šta pomaže da opstanete? Šta bi vam pomoglo? Šta bi mogli da urade veliki? A pa, veliki ništa specijalno. Oni nama ne... Da ništa ne... Da ne lansiraju svoje kraft pivo. Oni nama ne smetaju. Pa, ne, to apsolutno, okay. Ja lično ne verujem. Ja mislim da, ovo je moje lično mišljenje, da veliki isključivo mogu uspjeti u kraft segmentu koliko kupe kraft pivaru, a ne ako pravi svoje, jer su potpuno drugačije pravila, znači nema veze jedno s drugim. Moraju da naprave to partnerstvo na neki zdrav način. S druge strane, veliki nam apsolutno ne treba ništa, samo nam treba, znači, što više kupaca. A kupci se nekako iskustveno organski grade. Mislim da upravo to ne samo... inovacije. Nama su, recimo, turisti jako mnogo isto značili kad su dolazili, tako da, pošto naše tržište je ipak malo, ne da ljudi ne kupuju, nego prosto tako je taj obrt. COVID nas je dosta pogodio upravo zato što, možda ne biste pomislili, ali mnogo se više piva konzumira u Horeci nego u maloprodaji. Niko ne može kod kuće da napravi toliko očigledno veliku žurku ili sam da popije piva koliko može kad izađe. Tako da to su neke stvari. Što više ljudi budu otvoreni i razumeju odakle ta cena, koliko je truda, energije, taj ceo tim ljudi, obično to, dobro, kod nas je, prvo nas je bilo sedmoro, sad nas je preko 20-oro uložio u to. To, ima to svoju budućnost. Tako da one krilatice podržimo mali sve, to ima to smisla, mislim. Majo, šta se u industriji lepote misli o tome? O paralelnom postojanju, podržavanju? Pa, što se tiče paralelnog postojanja, apsolutno je vidljivo. Evo, kad govorimo o tim analizama, o tim brojnim grafikonima, mi možemo da vidimo rast malih brendova u kozmetici, koji vrlo, vrlo brzo raste. I ako gledamo svakog od njih pojedinačno, ne možemo da ih gledamo kao jaku konkurenciju jednom L'Orealu, ali u jednom, kako kažemo, ako objedinjenom pogledu, to je jedna sada grupacija koju mi gledamo kao jaku konkurenciju. Na primjer, u kategoriji nege lica, odnosno kože, to je, na primjer, kategorija koja je jako puno porasla tokom korone. Mislim, desilo se to da vi kad ne izlazite iz kuće, kada niste negde mnogo javno se ne pokazujete, nemate potrebu toliko da se šminkate, recimo. I šminka je prosto kao kategorija drastično opala tokom prošle godine. To je jedan
jedna stvar koja se desila, a i uopšte ceo moment oko pojam lepote je počeo više da se okreće ka nezi kože, ka jednom prirodnom izgledu. Znači, sada je mnogo bitnije, kažem, generalno, ne govorim pojedinačno o pojedincima, znači potrebno je da vi imate zdravu kožu, zdrav izgled, negovan izgled, pre nego da šminka bude teška, jaka i prosto to su neki trendovi koji su se iskristalisali tokom prošle godine. Pa kad govorimo o kategoriji, znači, nege kože, jako, jako veliki broj brendova se pojavio, sigurno i muškarci, ali sigurno su žene primetile kad uđu u DM-u, Liliju, u bilo koju prodavnicu, da tu sad je postoji jedan ogroman izbor različitih proizvoda koji dolaze iz različitih kontinenta, recimo ceo azijski kontinent sada prosto ulazi na naše tržište vrlo jako sa svim svojim sastojcima, benefitima i svim svojim pričama vezano za brendove. S tim u vezi, to je nešto nezaustavljivo. Kad pogledate iz ugla korisnika, uopšte ljudi na ovoj planeti, postoji ogroman momentum potrebe za autentičnošću, za individualnošću, za razumevanju čoveka kao pojedinca i tome šta on znači kao on, kao individua na ovoj planeti. To se odnosi sigurno i na pivare. Prosto zašto mali i dalje postoje i zašto oni rastu? Ja vam kažem, rastu u kozmetici, rastu u industriji lepote. Zato što ljudi žele da se osjećaju posebno. Osjećate se posebno na različite načine, ali i kroz ono što konzumirate. Jedete, stavljate na sebe, način na koji se negujete i tako dalje. Tako da ja mislim da tu s tim u vezi ne mogu veliki da zaustave to. Ne možemo mi da promenimo ono što se dešava na globalnom nivou zbog različitih faktora. A možemo da pomognemo, recimo, znate šta, jedan način na koji L'Oreal, kad radi određene akvizicije sa malih, jeste zadržavanje baš te autentičnosti, toga što je tu kozmetičku firmu i tog malog učinilo takvim. Ja sam sigurna da većina vas ovde ne zna sve brendove koji se nalaze u L'Oreal portfoliju. Mi imamo lokalno 28 brendova, ali globalno preko 35 brendova u našem portfoliju proizvoda. Evo, recimo, možda lokalni proizvodi i kozmetika koju možda znate jeste Kiehl's. Kiehl's je L'Oreal-ov brend. Ja, na primjer, kad sam došla u L'Oreal, ja nisam znala da je Kiehl's L'Oreal-ov brend. I mnogi drugi, da se razumemo, i neke koje sam koristila na stranstvu. A zašto? Ali evo, ne znam da li znate, ali sigurno sam mnogi ne znaju da je u pitanju L'Oreal. Kiehl's je jedan brand mali, vrlo autentičan, vrlo craft brand, potekao potpuno na jednoj filozofiji apotekarskoj, medicinskoj. Jako je dobro što ljudi ne razumeju, ne da ne znaju, nije bitno što ne znaju nama kao L'Orealu, ali je dobro da to znači da mi nismo preneli naše načine razmišljanja, rada, procesa, procedura, jer mi bismo na taj način ubili taj brend. Ne zato što ovi drugi L'Orealovi rade pogrešno. Koncept nije isti, ideja nije ista, priča nije ista. Jako je bitna priča. Mnogo, mnogo ljudi ovde govorilo o storytellingu. Priča je jako bitna. Evo, Saša Savić je pričao o tim pričama koje on vodio u Skafu. Priča je sastavni deo naših života. Zato vam kažem, znači, mi što možemo da uradimo? Jeste kad učimo ili kad se dogovorimo sa brendovima da postanu deo naše kuće, a to i radimo, jeste da zadržimo njihovu autentičnost i da im damo naše, ono što je dobro od nas, pomoć, know-how, alate, cijelu infrastrukturu, a da zadržimo ono zbog čega su oni takvi kakvi jesu. I to su još mnogi, mnogi brendovi u našoj kući i mi mnogo učimo od malih. Nama oni znače, jer ono što oni mogu da urade i ono što oni rade, nama pomažu da mi radimo dobre, bolje stvari. Recimo, kad sam govorila o digitalizaciji, mi smo primetili mnogo više komunikacije, mnogo više razgovora online, mnogo više kupovine online, mnogo više live-ova. Mislim, prosto kad kažem live-ova, mislim na Facebooku. Ti načini komunikacije su prosto eskalirali. A kad govorite o malim brendovima koji imaju jednu malu skalu i malu grupu ljudi s kojima pričaju, oni to mogu da urade kao što bi ja radila recimo s vama. Svaki dan možemo da razgovaramo. Mislim, šta bi nas zaustavljalo? E, deset, radiš kako si? E, uključi se u 12. E, evo mi, sad sam samo skočila na Face, nešto ti kažem.
to veliki jako teško mogu da rade, a to je ono što se dosta vrednuje. Ta prisnost, taj odnos koji mi gradimo, jer brand postaje jedna persona u nečijem životu. Znači, mislim, ta, kako kažem, to je jedan prijateljski odnos. To su velika očekivanja. S tim u vezi mi kao veliki moramo da naučimo od malih kako to da uradimo na oko jednoj ogromnoj skali. Kako ja mogu sad da razgovaram sa svakim od vas ili sa grupom koja ima iste afinitete i želje na isti način kao mali? To su neke stvari koje su nama jako bitne, koje mi možemo samo da naučimo zbog te brzine i tih načina rada koji mali mogu nama da ukažu, ili možda mi to i vidimo, ali da nas ubrzaju da to radimo bolje. Kapiram. Branko, imam par pitanja u stvari koje su za vas specifične. Jer nekako dok pričamo, vi više se ne ubrajate u, rekla bih da više ne spadate u te male koji se bore za opstanak, malo ste to prevazišli i na tom putu se u stvari menjate. I shvatam da niste svim promjenama zadovoljni. A šta je taj neki DNK FIA Akademije, nešto što smatrate da ne smete da izgubite, da to više ne bi bilo to? Koji je to neki kor, neka srž? Pa definitivno te inovacije. I ako nisu inovacije, ajde ih stavimo u neku onda grupu kreativnih promjena na tržištu. To je ono što čini naš DNK. I kao što sam rekao, možda pogrešno u toku predstavljanja, to je ono što nas je izdiglo na tržištu globalnom. A ako sada pričamo o nečemu što zaista čini srž FIA Akademije, to je onda jedna neposrednost u odnosima i sa zaposlenima i sa korisnicima. Naš marketing je potpuno drugačiji od marketinga bilo koje velike kompanije. Ne bavimo se velikim, ne angažujemo velike marketičke agencije da rade za nas, ne angažujemo ozbiljne digitalne produkcije i tako dalje, ne trošimo novac na te stvari i ne vidim svrhu uopšte da nešto promenimo u svemu tome. Ne želim da uopšte, bez obzira na veličinu, da nikad izgledamo i delujemo kao ozbiljna korporacija ili kompanija. Želim da zadržim upravo taj odnos. Da, to je Branko Babić, FIA Akademija, to su ljudi, to je to. Ne želim da nikad imam vizual koji će ni malo ličiti na jednu ogromnu kompaniju. S tim u vezi, priča se mnogo i o tome da li startupi sad, o kojima sam mnogo pričao poslednje vreme i uopšte i preduzetnici, da li treba da zapošljavaju egzekutive iz etabliranih kompanija? Da li biste vi kod vas zaposlili nekoga iz neke velike korporacije ili... Ne mogu da budem isključiv sad, zaista. Pitanje nije jednostavno. Zavisi, zaista zavisi. U principu sada na takvim pozicijama su ljudi koji su bili na mnogo nižim pozicijama u našoj kompaniji, koji su rasli sa nama i jako dobro razumeju ceo koncept i pristup tržištu. I meni je mnogo lakše sad u ovom momentu da dam takvu poziciju nekom ko je od starta s nama, nego da s nekim provedem godinu, dve dana da ga učim, da nauči, ne da nauči, da osjeti zapravo šta je poenta i kako funkcionišemo. Ali kažem, nisam isključiv. Da, osnova tog, da kažem, otpora nije je zbog toga što su ljudi koji u kompanijama rade navikli na resurse, na veliki broj i ljudi i uopšte budžeta i ostalo, pa u tom kontekstu ne da prosto oni ne... Ali da, i ovo što ste vi rekli. Olivera, ko po vašem mišljenju od mladih, od startupa i preduzetnika uspi, izađe na zelenu granu, poraste dovoljno veliki, šta bude presudno u tome? Mislim, nije ih mnogo zapravo etabliralo neke priče. Pa, ono što si rekla, zaista se puno priča o startupima. To je sad postalo kao priča svih priča i sad svi razmišljaju kako bih ja mogao neki startup da pokrenem. Kao da je to, dođe tek tako. Ali, znaš, kao i za velike, kao i za male, kao za sve. Mislim da prođe oni koji zaista imaju vrlo, možda ne čak ni do kraja jasno, ali imaju viziju, imaju strahovitu volju i posvećenost da nešto urade. Nekako su sebi trasirali neki put kuda idu, pa sad možda će skrenuti malo levo, malo desno na tom putu, ali će doći do toga. I, znaš, ali to stvarno verujem da ima veze sa ljudima koji to vode i
eto, Nordeus, mislim, kao najbolji primer. Njih dvojica krenuli, da li su uopšte mogli da zamisle, ali su imali neku svoju ideju i krenuli su, i bili su dovoljno mudri da na tom putu povlače prave poteze, da razumaju šta, kako se stvari rešavaju, kako se posao gradi i radi, jel? I da dođu do toga gde su stigli. I, nešto sam malo pre razmišljala, mislim, i Vuko Krivokapić koji je osnovao Nikšićku pivaru tamo 1896. i Josip Paman koji je osnovao Apatinsku 1756. i oni su započeli neke start-upi. To su bili neki start-upi za njih, kao i gospodin Molson i gospodin Kors. Kors je došao iz Nemačke u tamo neki Denver, nije znao ni gde se našao, ne zna jezik, ne zna ništa, pa je napravio pivaru. Molsoni su sada pojam u Kanadi, ne samo za pivo, nego i za železnicu i sve ostalo. To su sve nekada bili neki start-upi. To samo je potrebno da ljudi zaista veruju kuda, da veruju sebe pre svega i da imaju neku viziju i da su dosledni toj viziji, pa sada niko... Ja mislim da niko od početka do onog cilja na kome ide, ne ide pravom linijom. Što je rekao Saša sinoć, samo izaberite san koji je dovoljno lud. Absolutno. Moram priznati da mi je od sinoć to onako highlight svega što je rekao, jer stvarno je tako. I svako ko može to i ko veruje u sebe da to može da uradi, treba da krene u neku tu svoju priču. Pa sad, da će to biti sad kompanija od 5 ljudi ili će biti od 500? Pa nikad se ne zna jednog dana, mislim, dokle će stići, samo ako ide sa voljom i željom i verom da to može da uradi. Ja imam samo još jedno brzo pitanje za svakog od vas i nema nikakve veze sa onim o čemu smo pričali. A onda ćemo dati priliku za pitanje iz publike. Svoj novac sad, gde biste ulagali, Majo? U šta bi uložila svoj novac? Imam mnogo ideje. Može samo tema. I to je, na primjer, nešto. Znate, Saša pominjao sinoć da u sebi da nešto par dana odmora i onda razmišlja o tome šta treba da uči. Da sebi otkaz. Da. Jedan način na koji ja razmišljam šta treba da učim jeste, naravno, to za ono što ja radim sada, što radim, ali jeste to maštaranje šta bi ja sada kada bi mogla da napravim stari. Mislim da je to jako bitno, zato što osvežavate. Mislim da jako nije baš dobro koncentrisati se kad radite posao samo na svoju industriju i ono što se tu dešava. Zato što toliko stvari je sada umreženo i komplementarno i utiče da s tim u vezi moramo da razmišljamo o raznim nekim stvarima. Primer, mene ono što je poveznica ove moje ideje jeste i ono što je pričao Anđelko vezano za edukaciju. Ja dugo nekako vrlo strastveno razmišljam o mnogim temama, između ostalog i edukaciji dece. I kad gledam u kom pravcu ide svet i kad gledamo o digitalizaciji, automatizaciji i tako dalje, znam sam čitala pred skoro 10 godina, ako ne 8 godina, jedan članak, bio sam u avionu, ne znam gde sam putovala, kako deca u Engleskoj intenzivno pohađaju kurseve za programiranje i za robotiku. I tada nisam ni bila majka, jel? Sad jesam, ali tad nisam. Nisam bila nešto povezana sa svetom, ali sam razmišljala, ja Bože, kako sad to? Pa nekad smo išli na klavire i ne znam, igrali fudbal i sad kao deca 5 godina uče da programiraju. I a kad povežem za to sa nekim svojim aspiracijama vezano za to da pomognemo deci da se bolje obrazuju u našoj zemlji i dalje, mislim da je, na primjer, to jedna tema, jedna industrija koja je bila interesantna da se više položi u nju. I kako bi naša deca imala više mogućnosti i lokalno i globalno za rast. Kosara, osim u kabinet... Da, tu uvijek ima u što se investira. Sigurno sam. Pa ne, šta je sigurica? To? Pa sigurica za mene hrana. Uvijek hrana. Jel, to je što na sve treba nam, a nekako je i zabava, čista emocija. Znam dosta ljudi koji ne jedu samo da bi se prehranili. I drugo, ima toliko različitih pravaca. da. Tako da, ja bih neki ekološki, volim priču o tim urbanim farmama, pa onda postoji isto se vrsta turizma koji se bazira na iskustvima
da idete da upoznajete neke lokalne ljude s kojima onda nešto ovaj, ili kuvate ili šta već, oni vas vode kroz tu priču ili tako da ima. Da, dobro, hvala. Branko, gde da stavimo pare? Pa, a sad ako pričamo o nekoj sigurici, ovako i nekom, nekoj realnosti, šta ja znam, ja jesam jedno vreme ulagao u kriptovalute, još uvek ulažem, dobar deo nekih neraspoređenih sredstava uložimo u nekretnine. Na berzi sam kod bio nešto kratko. Kod nas ili van? Kod nas. Srbija je najidealnije tržište, tu nema opšte potrebe da se ništa analizira. Ako pričamo o ulaganju nekretnine i povratu uloženog novca, tu smo možda prvi u Evropi. Što se tiče berze, malo sam se bavio berzom na početku korone, kasnije smo neko opustili pa smo prepustili taj neki kapital private banking u Austriji, tako da sad ne bavim ni time. Ali ako bi trebao van biznisa da uložim u nešto, ja ne znam, ja imam svaki dan problem, sad ja krećem od one priče, uradi nešto što ti smatraš da je. Ja se divim ishrani životinja i ribica i svega toga, kako jedu granule, kako je prosta njihova ishrana. Ja svako jutro u ovom haosu samo poželim da postoje granule za ljude. Ne znam zašto sad to niko nije napravio. I ne vidim problem zašto ne bi mogo da postoji u nekim jako lepim ukusima. I ja mislim, ko to bude htio da sprovede u delu, ja spreman da investiram. Odlično, dobro. Olivera, gde biste videli? Ja se onako vrtim u jednom trouglu, pošto sam ja već sebi pravila taj neki izlaz, ne izlazak, nego paralelnu priču sa NLP-om i kao coach i kao trener i sa Dale Carnegie trenizima, pa bih onda ja to nekako povezala, pošto imam velikog šnaucera i strašno volim pse i potpuno sam fascinirana čitavim tim životinjskim svetom, naročito psima. I naravno, pošto naravno, većina startupa su sada neke video igrice, pa kad bi ja mogla te tri stvari da uvežem i da napravim nešto nikad viđeno, eto, možda ideja da razmišljam malo konkretnije na tom. Ja moram da dodam da sam ja prošle godine u koroni kupio granule za pse da probam, da vidim kako je to. To uopšte nije loše, mogu vam kažem. Ne. Probala. Ko nije? Ko ima psa nije probao. Ja sam probao. Ove za velike, za te male nisam. Pa ja mislim da ovo sam pročito kako meso ide unutra, nisam bio baš najsrećniji, ali dobro, to je klasa neka mesa, čak ne znam, možda bi budu. Pričat će se, počelo je na Mokroj Gori, na forumu. Evo neko jezero tamo, Ratko, i onda hranimo ribe, svaki dan ista hrana i oni svaki dan srećni. Životinje se hrane svaki dan identično. A mislim da je danas ta industrija hrane otišla u bolest. Sa onim, ne znam, pincetama, stavljanje cvetića, priprema i tako dalje. To em košta mnogo, em traje jako dugo. Nije ja mislim da uopšte nije loša ideja se razmišlja o tim granulama za ljudsku ishranu. Imate, kako kosmonauti, šta oni rade? Ima nešto to već, da. Jel imate vi pitanja za naše paneliste?